Knjiga Jezdrina 9. Jezdrina molitva zbog ženidbe sa tuđinkama. Kada se sve ovo završilo, pristupili su mi glavari i rekli, Izraelski narod, sveštenici i leviti, se nisu odvojili od naroda zemaljskih i njihovih odvratnosti. Od Hananaca, Hetita, Ferežana, Jevuseja, Amonaca, Moavaca, Egipćana i Amorejaca. Uzeli su neke od njihovih ćerki za sebe i svoje sinove. Pa su pomešali sveti rod sa narodima zemaljskim. U ovom neverstvu su prednjačili glavari i dostojanstvenici. A ja, čim sam čuo za ovu stvar, razderao sam svoju odeću i plašt. Čupao kosu sa glave i brade, pa sam seo kao skamenjen. Oko mene su se okupili svi koji su se bojali od reči Boga Izraelja. Zbog neverstva povratnika iz izgnanstva, a ja sam sedeo kao skamenjen sve do večernje žrtve. A tokom večernje žrtve sam ustao iz svoje poniženosti, pa sam razderane odeće i plašta pao na kolena i raširio ruke Gospodu mom Bogu. Rekao sam, o moj Bože, sramota me i postiđen sam da bih podigao, o moj Bože, svoje lice k tebi. Jer su naše krivice narasle preko glave i greh je naš velik do nebesa. Još od vremena naših očeva u grehu smo velikom sve do ovih dana. Zbog naših krivica smo bili dani mi, naši carevi i naši sveštenici u ruke careva zemaljskih, pod mač, u izgnanstvo, za otimačinu i sramotu sve do danas. A sada na tren nam je došla milost od Gospoda, Boga našeg, da nam ostavi ostatak, da nam da uporište u mestu svoje svetosti, da nam prosvetli oči naše, Bog naš, i da nam da malo živnemo u svom robovanju. Jer mi smo roblje, ali u našem robovanju nas Bog nije napustio. Smilovao nam se pred carevima Persije da oživimo, da se podigne dom našeg Boga i poprave njegove ruševine, da nam da zid u Judiji i u Jerusalimu. I šta sad da kažemo, o Bože naš, posle ovog, jer napustili smo tvoje zapovesti, koje si nam zapovedio preko svojih slugu proroka. Zemlja u koju idete da je zaposednete je nečista zemlja zbog nečistoće zemaljskih naroda. Napunili su je svojim odvratnostima i nečistoćama s kraja na kraj. Zato ne udajite svoje ćerke za njihove sinove, niti uzimajte njihove ćerke za svoje sinove. Ne tražite trajni mir i korist sa njima, da biste ostali jaki, da biste jeli dobra zemlja i ostavili je u nasledstvo svojim sinovima doveka. I posle svega toga što je došlo na nas zbog naših zlodela i naših velikih greha, ipak si nas, Bože naš, poštedeo više nego što su naše krivice zaslužile i dao nam ostatak kao što je ovaj. Da uzvratimo kršenjem tvojih zapovesti i orođavamo se sa narodima ovakvih odvratnosti. Zar se ne bi razgnevio na nas i dokrajčio nas tako da više ne bude ni ostatka ni preživelih? O Gospode Bože Izraeljev, ti si pravedan jer smo preostali kao ostatak, kao što je danas. Evo nas pred tobom u našim gresima i zbog toga ne možemo da stojimo pred tobom.